O, odlično, kao da si u Beogradu. Blizu sam. Pa da, ti si blizu. Mi smo tri puta dogovarali gostovanje i večeras si trebao uživo da gostuješ u emisiji. Međutim, tvoj put se odužio i ipak je spalo na to da smo na Viber callu. Želim da se izvinim prije svega što nisam uspio da dođem lično, ali imao sam komplikacije malo pa nisam uspio ranije da krenem. Ja rekao, ti ćeš sad doći u studio, pa ćeš doneti onu famoznu pitu o kojoj se priča čitave sezone. Ništa, ali dobro, možemo mi ovako preko Viber kola da se lepo iščaskamo i da nekako pokušamo da raščivijamo sve moguće i nemoguće teme. Za početak, hajmo od nekog hronološkog reda, od suočavanja tebe i Aneli. Kako si ti doživao tu situaciju i kakvi su tvoji utisci? Pa iskreno da ti kažem, bilo mi je totalno bez veze, pošto ja sam i znao da s njom neću moći da vodim normalnu komunikaciju, zbog toga nisam ni hteo da dolazim inače. A onda sam došao da ipak to uradim i hteo sam da riješim problem oko Nore, najviše to, da vidimo šta ćemo, kako ćemo, da nema potrebe da se napolje ništa dogovaramo i da ne moram preko suda to da riješim, ali međutim, ona nije htjela da priča o Nori, nego je više volila da priča o nekim autima, firmama, poslovima i tako. Uh-huh. Tako da me to bilo stvarno bez veze i čisti blam. Uh-huh. Ti si to tako doživao. Dobro. Hajde da se uhvatimo samog početka vašeg suočavanja. Ona je rekla da je razmišljala da li da ti pruži ruku ili ne. Na kraju je pokušala kada je ušla u studio da ti pruži ruku. Međutim, ti si imao vrlo oštru reakciju na taj moment i nisi hteo da se pozdraviš sa njom. Ne, ja sam nikad u životu ne bi s njom pozdravio nakon svega što je lagala i pričala za mene. Nemam potrebe da joj pružam ruku. Ja inače samo pružam ruku prijateljima i ljudima koji me misle to. A čekaj, a majka tvog deteta, ona je neprijatelj. Suprotno od prijatelja dođe mu nekako neprijatelj. Pa to je dokazala što je sve pričala za mene unutra, da sam gej, da sam ubica, da sam narkoman. Pričala je za mene sve najgore stvari i to ne može jedan prijatelj da tu radi. Mm-hmm. Dobro, što se kaže u narodu, krivo sedi, pravo zbori. Nekako po, hajde opet da se vratimo na tu neku hronologiju i čitavu situaciju, ona se osjetila izdano zato što si ti našao drugu partnerku i negde je ostavljena iz njene perspektive na cedilu i negde tu imamo povređenu ženu koja se negde možda i na neki način oprašta što je besna i nekako ne može baš kompletno da se uzme ženi u takvoj situaciji za zlo kada kaže nešto o svom partneru s obzirom da je uradio to što je uradio, našao drugu ženu, drugu devojku i jednostavno situacija se okončala tako kako se okončala između vas dvoje. Ali ono što buni narod jeste to da opet vi imate dete i da neke vaše rasprave prevazilaze neke granice zdravog i dobrog ukusa kada su vaše rasprave u pitanju, recimo tvoje nabeđivanje da si imao privatni snimak sa njenom sestrom, onda vaša prepucavanja po pitanju deteta, razne izjave na tu temu i onda imamo situaciju da prosto ako želimo da razmišljamo i pedagoški, danas sutra će vaša ćerkica da poraste, prosto ovo će sve ostati na YouTube-u i vi kao roditelji, prosto oboje, s obzirom da ti si otac, ona je majka, negde u čitavoj toj situaciji dete će imati priliku da vidi kako su se mame i tata svađali i kako su imali da kažu ne baš tako lepe reči. Kako na to gledaš i kao otac i kao bivši partner od Aneli? Da ti kažem, ja i Aneli smo se razišli 2022. u 6. ili 7. mjesecu. I mi smo imali normalan odnos zbog djeteta. Ja sam gledao da njima se ugodim financijski i svakako bio sam fair prema njoj. I ja sam imao i druge devojke prije Stanije, za koje je Aneli znala. I onda je Stanija iskoristila, a Aneli iskoristila Staniju da bi ušla u reality s tom pričom. I, na primjer, majka i tetka od tog djeteta su mene najstrašnije pljuvale od prvog dana. Ja sam otišao u Sarajevo prvi 7-8 dana da pričam s njima, da kažem ne treba to da radimo zbog Nore, treba da mi budemo normalni, a Aneli unutra šta priča, nek priča, to nije naš problem, jer mi njoj ne možemo zabraniti da priča i šta. Ne možemo doći do nje da joj kažemo da to nije u reč da radi. I ta tetka Norina i baba od Nore, Grofica,
One su po meni pljuvale najstrašnije od prvog dana do dan danas. I ja sam se samo branio, ja sam samo iznosio neke dokaze. Ja sve što sam rekao za nje, iznio sam dokaz crno na bijelo. I mene je sramota što sam ja to i morao da radim. Ali jednostavno nisam imao drugu mogućnost da se odbranim i vjerovatno i sad se i kajem zato što sam ja prije svega ponizio Noru i osramotio Noru. Pa apsolutno, i želim da priča ode u tom smeru zato što danas sutra, znaš kako, tata je rekao za maminu sestru da je sa njom bio intiman, pa smo imali i komentare od tvog oca, doduše po nekim tvojim izjavama ti tvrdiš da ne možeš da ga kontrolišeš, ali on koji se na čitavu temu tu oglasio i rekao da je on snimao čitav taj događaj, onda si ti kasnije povukao reč da se to nije dogodilo. Zašto si tako duži period držao publiku u neizvesnosti da misle da je uopšte ona na tom snimku? Čekaj, moj tata se nikad nije oglasio vezano za taj snimak sa Sitom. To moram da demantujem. Moj otec nikad ništa nije rekao vezano za to, ni da je moj tata što snimao. To je čista glupost. A taj snimak, Sita je meni s tim htjela da pakuje da je muškarac samo na snimku. I ja nisam dao taj snimak u javnost, što je sama i druga televizija demantovala da ja to nisam dao u javnost. Ali to je bilo Sitina igra da napravi priču da sam ja na snimku orgijao sa nekim muškarcem i šta ja znam šta. I onda sam ja povukao Situ u tu temu. I onda je mene molio Sitin muž da to demantujem, što ga je sramota zbog djece i svega. I ja sam njega ispoštovao i to demantovao. I onda umjesto Sita da je rekla hvala što si to uradio, što si skinao sa mene i sa moje djece sramotu, Sita je dalje nastala da mene pljuje. Tako da treba onda da... Znaš, ja ništa nisam prvi nikad uradio. Dobro, vama su generalno, to je opšte poznato, dijametralno suprotne priče od porodice Ahmić i tvoje, tako da ja uvek rado prepuštam publici da odabere svoju stranu i da veruje kome prosto oni žele da veruju. Ali me zanima taj moment i navodi porodice Ahmić da ti imaš momente gde se baviš prevarama, da ti nemaš novca zapravo za koliko se prikazuješ da imaš, da ti je Aneli pomagala, i mogli smo da vidimo i Aneli u suočavanju da ona ima momente i generalno tokom trajanja realitija gde ona ne osporava momente kada je tebi išlo dobro u životu, kada je tebi posao išao okej, ali i naglašava neke situacije kada to i nije bilo tako, a nekako ti si neko ko apsolutno sve demantuje i sve što ona kaže, ne slažeš se sa tim. Pa vidite, na primjer, ja radim od svoje 15. godine. Ja sam počeo raditi, u Austriji je zakon da dijete ili ide u školu ili ide na zanat da radi. Ja sam počeo da radim od svoje 15. godine i sad imam 34. Znači, ja radim skoro 19 godina i meni je uvijek išlo u životu dobro. Mene Aneli nikad u životu nije ni pomagala financijski, ni ništa. Mene Aneli nikad u životu, ne Aneli, ni jedna žena na ovome svijetu me nikad nije platila sok. A, na primjer, ja sam slao Aneli svaki mjesec, slagaću, nekad sam dao 3000, nekad 4, nekad 5, kako sam kad htio da dam. A čekaj, nije ti pomogla da kupiš auto kad nisi bio u situaciji, kako ona kaže, financijski? Dobroj. Ja od svoje 17. godine vozim auto, uvijek sam vozio dobro auto. Šta će meni Aneli kupovati auta? Aneli je kupila sebi Golf, ne meni. Ja sam objavio sliku gdje stoji njen Golf i moj Porsche i moj BMW 7, jedan pored drugog. One pričaju da skupile Golfa i onda prodale Golfa i s tim parama spremile kuću u Dubrovniku. Meni dale pare, ko da je Golf bio zlatan sa dijamantskim gumama. Su sve tolika gluposti. Ne znam šta bi ti odgovorio na te stvari. Ali pazi, bilo je momenta kad je Aneli preterivala, na primjer, ja joj pošaljem 3, 4, 5000 eura, kako kad, kako i mjesec, i non stop traži više i više. I onda sam ja da je odbijem od toga, da ne može više, jer pošto je uvijek prijetila sa financijskom inspekcijom da će ovo, da će da prijavi, da će ovo, da ono. I onda sam imao nekada i slagao, slušaj, nemam sad para, kukao sam posao, uložio sam mnogo para u drugi posao, nisam naplatio, da se izvučem iz te situacije, da ona meni izvuče novac. To jeste tako. A sad, ja da sam toliki prevarant, kako onda i dan danas gradim i radim? Ono što se takođe
gledalištu, jel te ne dopada, jeste to da često umeš, naravno niko ti ne zamera na tome i kad prosto čovek ima ljubav u životu, ako je u mogućnosti to tako i treba, ali stavljaju na jedan tas tvoje Instagram objave da stani i kupuješ Porschea, da gradiš kuću za vas, da su tu luksuzni pokloni, putovanja, a sa druge strane imali smo situ u uključenju i Anelina majka je gostovala upravo kod mene u emisiji, gde je rekla da si preko zajedničkog rođaka ili prijatelja, parafraziraću, neću citirati, zamolio da se Nori pošalje zlatna narukvica i određena svota novca i da si rekao da ćeš to refundirati, međutim, po njihovim navodima, apsolutno nikada nisi okrenuo tog rođaka i refundirao, s obzirom da nisi bio u tom trenutku u zemlji, pa si hteo na taj način da ispoštuješ rođendan ćerkice. I onda nekako, s jedne strane se uvek poteže to pitanje da li je logično i normalno da čovek u životu prvo obezbedi svoje dete, pa onda ako je u mogućnosti kogod se našao u njegovom okruženju, prosto da bude džentlmen ako ima uslove za tako nešto. Ovaj pa nektonijan rođak da izjavu da li sam ja njega molio da kupi i da mu nisam dao pare, ili nisam. Pa rekla, i, rekla sam da parafraziram, da ne citiram rođak ili prijatelj. Pa znam ja šta si ta rekla, ali to eto, možete pitati njenog rođaka. Ja sam bio sa njenim rođakom prije mjesec, dva isto na ručku, na primjer sam. To sve što Sita i grofica sa žiletom u ušima priča, to mene nikako više ne interesuje. A moje dijete, naravno da treba ja da ubezbjedim, s tim se slažem. Ali šta bi ja sad trebao da zaradim, na primjer, u mjesec dana 10.000 eura i da dam Siti 9.000, da se dostavim 1.000 eura, ali ne razumijem. Asmine, da li tebi nedostaje ćerkica za čitav ovaj period, s obzirom da oni kažu da su ti pokazali vrlo dobru volju da možeš da viđaš svoje dete, bez obzira u kakvim ste vi odnosima? Bile su razne špekulacije sa tvoje strane da si tražio DNK, dete je tvoje, nije tvoje, pa se opet vraćamo na onaj pedagoški moment da dete će sutra da poraste, pa će imati priliku sve to da vidi na YouTube-u, jel te, kako je tata govorio da li jeste ili nije njegovo dete, pa onda imamo tvoje navode da je dete potencijalno od Žike, Zike, pa smo imali njegove demante na tu temu, pa je onda Aneli izlazila iz realitija, Sita je uzela privremeno starateljstvo nad Norom, s obzirom da je dobila dopis gde su oni prokomentarisali da se ti igraš sa njima, da zapravo ne želiš ništa da uradiš, već njima da naneseš stres. I onda situacija da ti želiš starateljstvo, pa onda opet upit da li je dete tvoje ili nije. Ali ako mogu ovako privatno da dodam, Norica je nekako neko moje lično mišljenje, tvoja slika i prilika, devojčica baš liči na tebe. I to nije Anastazija, samo moje mišljenje, već mišljenje mnogih ljudi. Anastazija, ja Noru volim. Naravno da volim i da mi fali Nora. Ali ja ne mogu da gledam Noru, pošto one to meni isto dozvoljavale. Ja nisam hteo da idem sa policijom da gledam svoje dijete. Ja nisam hteo da idem da gledam dijete preko kapije. Ja kad sam bio zadnji put u Sarajevu, nisu mi dali da vidim dijete. One igraju sa mojim djetetom reality. A to što ja tražim DNK, nažalost, svaki muškarac na mom mjestu to tražio, pošto sam toliko stvari dobio i dokaza s kim je bila prije mene na 7 dana i onda kad je bila kod mene, ti 7 dana, posle toga je ponovo bila sa nekim drugim ljudima 7-8 dana. Svataš, ona je imala par partnera u isto vremenu kad je mene upoznala. I onda sam to sve dobio crno na bijelo sa dokazima i naravno da će svaki muškarac htjeti da... Ja to samo želim da uradim zbog svoje psihe, da znam u svojoj glavi moja je 100% ili nije moje dijete. To jeste sramota, to nikako nije trebalo biti javno. Ja sam htio to da uradim 3 puta tajno, ali je jasna non stop, kaže može i onda kad treba da dođem, odgodi to, kao treba da se čeka dok Anelin izađe iz zadruge, iz elite. Ali ja to želim da uradim zbog svoje psihe, zato što sam toliko mnogo informacija dobio i dokaza da sam jednostavno nesiguran. I šta ja tu da radim? Ja ne mogu da živim cijeli život s tim u glavi. Da li je moja, nije li moja, je li moja, nije moja. To jeste sramota što ja pričam, ali to je, nažalost, tako. Da, jasno. Asmine, vodi se polemika i priča o tome da ti imaš još jedno dete, to su takođe navodi od strane Aneli i njene porodice, imaju neke dokumentovane prepiske na tu temu. Kako se ti izjašnjavaš po tom pitanju i kako u tim trenucima kada si tražio starateljstvo,
prosto taj moment da postoji dete koje je u domu, a tražiti starateljstvo u toj fazi kada si bio u tom momentu nad drugim detetom, nekako valjda sudovi sve to proveravaju. Kako se ti izjašnjavaš po tom pitanju? Imaš li sina ili ga nemaš? Pa nemam. Gdje je majka od tog sina? Nek dođe i oca kod mene u Linz da ga odvedem na sud, nek provjeri da li imam ili nemam. Na primjer samo. Može doći sa mnom i oca, idemo zajedno na sud i snimamo da li imam ili nemam. To su isto samo neke glupe priče od site ili odavno ili nemam pojma odakle to potiče. A druga stvar, vi treba da znate, ja imam starateljstvo nad Nurom. Ja imam i Aneli ima sa mnom popola starateljstvo. Ja nikako nemam potrebe da ga tražim, jer ja ga već imam. Ja sam samo htio da imam normalan odnos sa čerkicom i prije nego što je ušla Aneli u elitu, ja sam imao normalnu komunikaciju sa Groficom. Ali od dana kako je Aneli ušla u elitu, ona je počela mene da piju bez ikakvog razloga i naravno se je tu završila naša normalna komunikacija. Asmene, ali kako ti čerka ne nedostaje da, bez obzira kakve rasprave imate vi familijarno, što bi se reklo odrasli, da prosto, da ti nekako srce se, kako to da nazovem, ne prepukne na ne znam koliko komadića i da prosto poželiš, barem dok traje ovakva situacija, da je čuješ na Viber call. Ja nisam roditelj i ne mogu da držim slovo niti da pričam o tome na taj način, ali nekako iz ove perspektive samo da pomislim da sam u tako nekoj situaciji, pa mene ni sudovi, ni zakoni, ni ne znam ti ni ja šta ne bi sprečilo da vidim svoje dete i da nađem neki kompromis prosto da bi od deteta psiha bila na mestu. Ja sam hteo da vidim dete, ali nažalost druga strana to meni je dozvoljavala. I možda se moje srce, kako se kaže, puca na komade svako veče. Ja gledam možda Norine slike svaki dan, ali to je moj bol s kojim ja živim. I možda ja to ne pokazujem u javnost, moju slabu tačku nikad u životu ne pokazujem. Samo ja znam kako se ja osjećam. Ali ja da sam hteo, ja da sam tako sad rekao kao ti, ne zanima me ni zakon ni ništa, idem da vidim svoje dijete, ja bi sad bio u zatvoru. Ti misliš da bi to tako bilo? To su takvi ljudi. Da s njima ne možeš imati kompromis, ne možeš imati s njima normalan dogovor. I one bi samo čekale taj moment da ja nešto pogrešim, da me strpeju u zatvor 2-3-5 godina. Ja sam hteo sebe da zaštitim od tih stvari i zato sam ovako sve prepustio kako jeste trenutno. Trenutna situacija, Aneli Janjuš, Anelina trudnoća, kako komentarišeš tu situaciju? Iskren da budem... Želim im to najbolje i ja molim Boga da Aneli rodi Janjušu dijete. Zašto? Zašto to tako kažeš? Zato što je jednostavno voleo da rodi dijete Janjušu. Najiskrenije što je lagala da ja nisam bio dobar tata. Mislim, ne pogrešno me svađa što je predivna stvar i mi bismo svi voljeli da oni nađu kompromis, ali ti baš nešto specijalno želiš da se to dogodi. Želim specijalno, ne želim da lažem, zato što je ona govorila da ja nisam dobar tata, da se nisam brinuo o Nori, da nisam imao šta da jedu, da nisam imao za Maxi kozi. E sad je dobila muškarca, sve ono što je lagala za mene, Bog joj je dao baš takvog muškarca. Aha, to je tvoje viđenje stvari i situacije. To je moje viđenje stvari i vjerovatno kad bi imala još jedno dijete sa drugim muškarcom, ja bi pao brže u zaborav i ne bi imala više potrebe da mene ganja za bilo što. Nisi mi samo odgovorio konkretno o tom prijatelju koji je umjesto tebe kupio poklon za Noru, gde si rekao da ćeš refundirati novac. Da li si refundirao taj novac? Naravno da jesam, pa bio sam sa momkom i na ručkice bio sa Rajom. To su njihove gluposti, njihove laži. I nije prijatelj nego njihov rođak. Nek se on oglasi po tom pitanju. One samo pričaju gluposti. S obzirom da smo na Viber callu i da si ti zaista trebao da budeš ovde u emisiji, ja ću, pošto znam da si imao komentare, kad je samo suočavanje u pitanju, negde si ti bio u boljoj poziciji, bio si sa telefonom, mogao si da kažeš nešto i što jeste i što nije.
A Aneli se nekako vodila situacijama iz vašeg života i prosto sa informacijama, a to je jako oskudno sa kojima može da barata u studiju, pominjali su se dokazi. Ti si za mnoge stvari rekao da nisu takve. Ja ću te sad zamoliti, s obzirom da naš Red Portal pruža tu mogućnost, da gde god se vi nalazili, s obzirom da ti dolaziš iz Linca za Srbiju, prekinut ćemo poziv, a ti sada pravac na Red Portal i možeš da gledaš uživo. Volela bih da si ovde, da mogu da se vide tvoje reakcije, ali pustit ću jedan klip sa navodima i dokazima na razne teme o kojima ste vi pričali na suočavanju. Obrati pažnju na svaki detalj i onda ću to opet kratko uključiti na Viber call. Jel može? Važi. Čujemo se uskoro, a ja molim režiju...